A da, brzine idu u H, prva gore levo, druga ka sebi. Znam. Ti ću da me naučiš kako idu brzine. Molim? Ništa kažem, hvalačka momo. Mesi, neće ništa ti škoditi. Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. A nije to tako loše kao što izgleda. 5 minuta!